Ministarstvo za zaštitu životne sredine i prostornog planiranja i dalje nastavlja akciju Očistimo Srbiju s namerom da probudi svest svakog od nas o značaju zaštite životne sredine. Akcenat akcije u ovoj godini je na fizičkom uklanjanju deponija i razvoju reciklažne industrije. Recimo, u proteklih 9 meseci reciklirano je čak 15.000 automobila. Reklo bi se dobar početak. Mi smo doneli niz uredbi koji definisao posebne tokove otpada. U ovom trenutku se već taksiraju i taj pare se troše za podizanje reciklažne industrije, tokovi otpada kada se tiče otpadnih ulja, elektronskog električnog otpada, PET ambalaže, različitih drugih vrsta otpada. Namera nam je da se do maja meseca donese uredba koja bi definisala pitanja reciklaža otpadnih vozila. Sva sredstva koja se bude prikupljala, a prikupljat će se tako što će se taksirati uvoz i proizvodnja novih vozila, će ići ka reciklažnoj industriji, oko 90% sredstava će biti direktno utrošeno na reciklažnoj industriji. Mi očekujemo da će ta industrija da bukvalno procveta u ovoj godini. A dok mi uživamo u razradi teorija, još uvek pod utiskom zeleno-plave Ženeve, ministarstvo intenzivno priprema nove uredbe. Fond za životnu sredinu će direktnim subvencijama podržati kupovinu hibridnih vozila, tako da će svako hibridno vozilo dobiti određenu subvenciju u novcu, da bi se njegova cena umanjila, jer će uticaj tog vozila na životnu sredinu biti značajno niži. Takođe ćemo ukinuti i taksu, takozvanu ekološku taksu prilikom registracije vozila. To nije neki veliki iznos, ali jeste jedna simbolička stvar. Namera nam je da pomognemo svim onima koji kupe hibridno vozilo da mogu da besplatno parkiraju u nekoliko gradova Srbije. Ono što se ne tiče samo nas jeste pitanje skidanja carine na ova vozila. Mi radimo intenzivno sa Ministarstvom financija i namera nam je da u narednih nekoliko meseci dođemo od toga da se promenom carinskih zakona ovo pitanje definiše na takav način da će zaista uvoz hibridnih vozila biti oslobođen od carine, jer to jeste nešto što, kao i mnoge druge stvari koje pomažu zaštiti životne sredine, zaista, da kažem, upotpunjuje tu jednu celokupnu sliku investicije u moderne, čiste tehnologije koje mogu da pomognu zaštiti životne sredine. Suštinski, voziti hibridno vozilo znači proizvoditi značajno manje ugljen dioksida, koji je gas koji je najveći krivac za globalne promene danas i za zagađenje. U gradskoj vožnji to znači ne proizvoditi uopšte bilo kakve izduvne gasove, ne proizvoditi ugljen dioksid. Pri bržoj vožnji znači ga proizvoditi u značajno manjoj meri. Nikada neće čovjek uštedeti toliko para da, ajde kažem, nadoknadi ono što je platio nešto više kada je kupio hibridno vozilo. Ali sama činjenica da neko uzme da vozi hibridno vozilo znači pre svega jedan drugačiji način življenja i drugačiji način demonstracije svesti o tome koliko je pitanje smanjenje emisije ugljen dioksida važno za svako od nas ponaosob. Ja se nadam da ćemo kroz ovu akciju pre svega za one, ajde kažem, kupce sa dubljim džepom probuditi neku vrstu svesti i pomoći im da i oni budu sastavni deo jedne armije ljudi danas u svetu koji voze hibridna vozila zbog toga što veruju da taj način doprinose borbi za očuvanje životne sredine.